Poštovani gledoci, dobar dan. 9:08 na tačnim časovnicima. Vreme za početak još jedne emisije koja se zove Žikina šarenica. 1080. je danas. E sad, probao sam da saberem sve. Znate li da je danas 13. nedelja 13. Da sve to saberem i da vidim da li je se tu negde nalazi broj 13, ali ne. Međutim, broj 13 je veoma važan u životu mnogih ljudi. Neki ga se plaše. Pa recimo, evo, ovi u hotelima izbegavaju da imaju broj 13 na vratima. Neki graditelji hotela ne žele da imaju 13. sprat. Na formulama nemate broj 13. Evo peha sa 13-icom. Uvek se neko ispreči. Ima mnogo zanimljivih stvari, ima i srećnih brojeva 13-ica, recimo. Na lotovu možete izvući 13. A može vam se desiti da se rodite 13. kao i naša gošća Gorica Popović. Dobrodošli, Gorice. Hvala, Žiko. Dobro jutro. Mnogi vezuju broj 13 za razne pehove, ali kad čovjek dođe na sve, to je čista sreća i lepota. Pa, nije valjda peh što sam se rodila 13. Ja se nadam da nije i ne osjećam da je to peh. Meni je 13 sasvim normalan broj i čak mogu da kažem i srećan. I srećan broj. To neke lepe stvari su mi se dešavale 13. kao i nekih drugih datuma. Tako je. Znači nisam u tom smislu sujeverna, pogotovo što sam tad rođena. Divno. Mi ćemo nastaviti priču o još nekim zanimljivim stvarima koje su vezane za tebe i tvoju umetnost, ali da sada predstavimo i jednu divnu damu. Ona je naša predstavnica na pesmi Eurovizije ove godine. Zove se Sanja Vučić i molim da nam se pridruži. Dobar dan. Dobrodošla, Sanja. E, hvala lepo. Kako se ti sada osjećaš? Evo, rano hvala jutro, sinoć smo promovisali tvoju pesmu za Euroviziju. Jeste. Pa još uvek nisam svela utiske. Da, još uvek nisam popričala sa svima, ali eto, do sadašnji utisci nekih mojih bližnjih ljudi su sasvim pozitivni, ja sam jako srećna. Goricu Popović, poznaješ? Velika čast. Ne lično, ali svakako poznajem opis. Ali ja moram da kažem da sam gledala sam. Izvinjam se. Gledala sam emisiju i mislim da se rodila jedna zvezda nova. Eto, ja te dušo nisam ranije gledala. Želim ti svu sreću, neće biti lako tamo stati pred onoliki narod strani, ali pesma je divna, kao što je i njen autor divan, Ivanu obožavam kao pevačicu i umetnicu, tako da ti želim svu sreću. Hvala vam puno, stvarno. Evo, 13 broj srećan za sve one koji danas gledaju Šarenicu i slušat će našu predstavnicu Sanju Vučić. Da pogledamo prvo kako je izgledalo izvođenje te pesme na srpskom. Može, slažem. Srpske varijante. Da bom. U stvari, to su dve pesme, tako sam razumel. Dakle, dve pesme, jedna srpska, jedna engleska. Jedna pesma, dve verzije. Dve verzije, ili tako? Da. Ajmo srpsku verziju za početak. Može. Više ne mogu, a manje ne umem. Pitam se gde je kraj. A ti bih hteo moj život ceo po tvojim nogama i skrivam se. Ne plašim se ničega, jer za ljubav
Vanja, evo, pale su i neke konsultacije, neki tako, savjeti. Tako, savjeti, jako su zahvalna, hvala vam puno. Gorice, ti si vešta u tom poslu, od suncokreta pa nadalje, je li tako? Jeste, jeste. Ovaj. Pa rekla sam da ovaj, jedan moj mali savjet, a to je čisto glumački, dramski savjet, da tako kažem, da ne da punu energiju odmah, nego da ih polako uvuče u pesmu i da onda pukne s ovim divnim glasom. A izgleda na kraju. To Sanja ume i vešto izvodi. Da. A koliko dugo pevaš, Sanja? Pevaš... Ja pevam otkad znam za sebe. Je li tako? Da, da, ne znam se, prosto ne znam koliko dugo pevam, pošto meni su i obe roditelje su mi muzičari. A. I eto nekako bila sam upućena na muziku generalno od samog rođenja. I eto, desilo se verovatno nekim prirodnim sledom da prosto to bude moj poziv, nadam se. Eto. Imaš lepu haljinu, ima i neke detalje koje možda da prokomentariše Gorica. Gorica, je li ovo pačvorka? Jako zanimljivo. Pa, recimo da je ovo vrsta pačvorka. ja se ne razumem. Evo, ko zna šta je pačvork, znači pačvork je stara tehnika koja, znači, sastavljanje od krpica, od našivanje raznih stvari, znači ova čipka je to, kao što je ovaj moj šal. Ja. Ti ćeš, Sanja, dolaziti često u televiziju, u našu kuću, u Takovsku 10, a tamo je i izložba Goričina o pačvorcima i vezovima, ali tako ga? Jeste. Priča nam malo o toj izložbi. Pa to je Sano Boji, moja izložba koju sam otvorila 7. marta u galeriji, u vašoj divnoj galeriji RTS-a i radila sam, znači, patchwork, tu staru tehniku od krpica, evo sad ćete to da vidite malo, i vezla sam šljokicama, perlicama. To je tako jedan rad koji mene strahovito opušta, ja sam imala puno izložbi do sada, i samostalnih i grupnih, član sam jednog finog malog društva Baština, koje neguje stare zanate. I eto, prosto je došlo vreme, sabralo se tu dosta radova i rešila sam da to izložim. A tebi je to ljubav od detinjstva, negde sam pročitao da... Jeste, ja sam odrasla u kući gde su svi bili nekako vezani za likovnu umetnost. Moj otac je bio slikar, moj brat, stric, baka i mama su bile prave umetnice ručnih radova. I ja sam sve to tako skupljala i živela u tom nekom zaista čarobnom svetu. Šta ćeš lepše za dete nego da bude okruženo bojama, papirima, četkicama, koncima. A i kasnije, uz pesmu, pročitao sam negde da ste vi šile... Da, za suncokret smo pravili. Da, mi smo bile onako malo, da kažem, otkačene i onda smo se oblačile na nešto na poseban način. I ja sam tako od nekih zavesa, recimo, šila kostime, ali to je bilo scenski vrlo zanimljivo i tako, eto. E, divno. Ova izložba će potrajati, pa Boga mi, mislim, do utorka samo. Do utorka samo. Da. Tako da imam pozive i za dalje posle da izlažem. Evo, vidite, ovo je pravi, ovo je tipični patchwork prekrivač koji se pravi od mnogo krpica. I to, pretpostavljam, zahteva mnogo vremena. Pa to, sreće je što mene niko ne tera, nemam rokove, nego radim kad mi se radi i to polako. Pa ovo je sigurno nastajalo 1-2 godine, sve zajedno. Ima dosta eksponata i prosto, eto, to je. I slikam na drvetu, evo, tu su neka ogledala i tako svašta. Kako ti se dopada? Jako mi se sviđa. Ne, stvarno, pošto ja to često svraćam do televizije, pa ću baš i da prođem. U našoj galeriji. Što se pozorišta tiče, nova predstava je u Ateljevu 212. Jeste, imali smo nedavno premijeru predstave Edvarda Olbija, Primorje se zove. Večeras je druga repriza. Jedan vrlo zanimljiv komad za koji je Olbi dobio Pulitzerovu nagradu davnih 70. godina. Nije izvođeno kod nas. Naš četvoro igra, režirao je Stefan Sablić. Znači, igraju... Stefan Sablić? Da. Jel ti se dopada taj reditelj, pošto ti se njegova majka mnogo dopala i vidim da si sino želela da je upoznaš? Da, je divan reditelj. Znači, Bane Zeremski, ja, mladi Tamara Dragičević i Ivan Mihajlović, znači četvorka jedna, njih dvoje mladih igraju nešto vrlo zanimljivo. Ajde da kažem, guštere igraju, znači u fantastičnom nekom kostimu i vrlo interesantna predstava, to je komedija naravno,
I eto, pozivam ljude da dođu da gledaju. Hvala lepo. A da te prokonsultujem, Gorice, ja sam se dobro obukla. Jako si elegantan, Žiko, od jutros. Da li mi dobro stoji? Ja imam dve boje višnje. Dve boje višnje. Zrela višnja i ova koja će uskoro da uzri. I to je šal višnjeve boje. Višnjeve boje šal. Htio sam tako da te najavim, da nam otpevaš tu divnu pesmu. Otpevaću i posvećujem je mom divnom Gagi Nikoliću. Gorica Popović i Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Siniše Vicentijevića. Samo sećanja davna mi budi, tamno višnjeve boje šal. Samo sećanja davna mi budi, tamno višnjeve boje šal. U tom šalu ja njega sam srela, svojom ljubljenom zvao me tad. Šalom lice sam sakriti htela, dok me nežno on ljubio mlad. Šalom lice sam sakriti nežno on ljubio mlad. S Bogom ostaj ti ljubljena moja, s tobom rastanak duža ne znaj. Kako divno ti sad lice krasi, tamno višnjeve boje. Kako divno ti lice sad krasi, tamno višnjeve boje šal. Bravo, Gorice, izvoli malo da popričamo, mislim da je lepo ilustrovao i ovaj moj šal, ali tvoj je lepši, to je tvoj rad, je li tako? Jeste, to sam ja radila tako. Meni kad zatreba nešto za neku priliku, ja to uradim lepo. Evo sad sam uradila, došla sam u mom šalu. Divno, Gorica. Ne moram da dajem pare skupe u butikicima. Boga mi svako ko voli šalove bi pozavideo i želeo da ga ima. Gorica Popović nam pevala, pozvala nas na predstavu. I na izložbu. I na izložbu u Radio Televiziju Srbije, u našu galeriju. Predstave u Ateljevu 212. U Ateljevu 212, da bomo. Sada da putujemo malo do Banje Vrujici. Ti upoznat ćemo, mislim, družit ćemo se sa jednom damom koju ti sigurno poznaješ, a nekako vešta je u ruke, što bi naš narod rekao, kao i ti. Ja tako volim žene koje rade, koje stalno nešto stvaraju i uvek ih podržavam u svakom hobiju njihovom. Evo, vodi nas Gorica Lapičić. Šarenica Kuhinjica danas je u Kolubarskom okrugu. U podnožju Suvobora i Maljena dve planine lekovite lepote koje čuvaju banju Vrujici, kroz koju teče toplica koja je zimi isparava od toplote. Svako ko je ovde prvi put, znatiželjan je da čuje koje boljke se ovde mogu lečiti i preduprediti. Voda je lekovita za smanjenje krvnog pritiska, za reumatska obolenja, upale zglobova,
promene na koži, čak kad se vrše hirurški zahvati, da li spoljnih ili unutrašnjih organa, oni nestaju i ako je spoljni organi, oni kao da su tretirani najboljim melemima, za kratko vreme nestaju. Voda na površinu izbacuje najfiniji mulj koji se skuplja i ovde se u ovim posudama greje, gde se aplikuje na bolna mesta u vidu obloga. Ono je sadrži i nekoliko hiljada puta veću koncentraciju minerala u sebi. Koristi se za lečenje reumatskih oboljenja, problema sa kičmenim stubom, kod postraumatskih stanja kao uvod u druge terapije. A ko se odmara u Banji Vrujci, može da obiđe Ribničku pećinu u Ravnu Goru, rodnu kuću Živojina Mišića u Struganiku, a mi smo se odlučili za Tkački dvor Rakare i Stojanovića Avliju, gde nas očekuje čuvena Zagorka Stojanović, primenjena umetnica tkalja sa akademskom titulom, kostimograf, scenograf, tapiserista, čiji radovi krase hotele, kongresne centre i privatne kolekcije od Londona do Vrnjačke Banje. Ona s ljubavlju kuva za prijatelje i bližnje i rado prima goste. Za njeno današnje kulinarsko tkanje spremili smo dva pakovanja sočiva, luk, flašu ulja, paradajz, zelen, šargarepu, peršun, paškanat, brokoli, karfiol, krompir i dva pakovanja rukole. U Srbiji se gostima dobrodošlice želi u slatko. Mi ćemo poneti jedno za bolje vas naše. Ja sam rešila da spremim danas sočivo, zato što sam videla da mnogi ljudi za sočivo uopšte ne znaju. A to je inače tako jedna značajna mahunarka koju je malo potisnuo pasulj. A inače se sočivo ranije jako puno jelo. Znači, ja ću sad ovo sočivo oprati i u njega staviti sve povrće koje imam. Stavit ću luk, stavit ću šargarepu, suke. Brokoli u sočivo? Sve stavljam, i karfiol. Zato što sam ja u mojoj dugoj praksi makrobiotike naučila da samo ako se uspostavi prava ravnoteža da mogu mnoge namirnice da idu zajedno. Zagorka, čuli smo da gosti u Banji Vrujci umeju da ostanu tokom cele zime, a vi ste odlučili da se skrasite ovde u selu Rakare. Pa znate kako, čovek ima pravo izbora, meni je ovde bolje i ja sam zbog toga odlučila da dođem ovde. A sem toga ovde stvarno uživam, dišem čist vazduh. Potpuno sam se preporodila zato što je ovde drugačiji tempo života, drugačije se misli, drugačije, prosto se drugačije živi. Godinama sam se mislila šta je dobra proja, ali proja zavisi samo od brašna. I ja proju uvek pravim najjednostavnije, malo masti, onda projno brašno i stavim malo praška za pecivo. Ja imam sreću od kad sam se nastanila ovde, da sve što radim pravim sa vrujačkom vodom. Zatim vrujačku vodu pijem, a u vrujačkoj vodi se i kupam. Ja svakog jutra prepiljam 500-600 metara u bazenu u hotelu Vrujci. Svaka čast. I mislim da je to stvarno neka tajna moje ove vitalnosti. A, to je Gina. Gina nam je donela slatkiš, a to je jedan starinski kolač, zapravo to su gurabije. Ona je rešila da nas počasti gurabijama. Sa gurabijama dočekujemo goste i ispratimo goste. A naročito Gina uvek kaže da su dobre uz vino. E, to je sočivo. Zagorka, kreirali ste šik šajkače, zanimljive torbe, brojne suvenire. Pa jeste, ja mislim da je to sad najvažnije da ja, pošto ovde živim, da mogu da za sve goste koji se tu pojave, da mogu da uvek imam neke dobre suvenire. Da ponesu iz Banje. Da ponesu iz Banje. Videli ste Banju Vrujci, Tkački dvor Rakare, Stojanovića Avliju, ispunjenu komšijama i prijateljima, a mi idemo dalje u potragu za lepotama i ukusima Srbije. Sanja gurabija, a? Bog me, sad kad sam videla ovaj prilog, mislim da moramo da požurimo. Eto, Crnke. Dobar dan. Dobrodošao. Hvala Bogu da vas znaš. Point Blank i jedan novi CD koji ste vi doneli meni, a koji je izdao PGP RTS. Da. To je dupli CD.
Pa da ne radimo jedan, onako odmah ajde dva da napravimo, pa za sitne pare. O jednom trošku? O jesnom trošku sitne pare, ono dva komada. Odlično, pričat ćemo malo o tome, ali da malo popričamo još o nešoj turističkoj ponudi. Danas se završava sajam turizma u Berlinu i da čujemo našu koleginicu Jasminu, šta ima da nam kaže, kako smo se predstavili. Jasmina? Veliki pozdrav svim gledalcima Žikine šarenice iz Berlina. Svakoga marta u ovim halama se kroji turistička mapa sveta. Ova godina je naročito delikatna zbog migrantske krize i straha od terorizma. Kako će sve to uticati na domaći turizam, tek ćemo videti. Na nama je samo da se predstavimo na najbolji mogući način, pa kako nam bude. Naša turistička kampanja za ovu godinu promoviše Dunav kao izuzetan turistički potencijal Srbije. Shodno tome, vlada najavljuje da će do kraja godine u infrastrukturu na Dunavu uložiti 10 miliona evra. Mi smo u 2015. godini sa ovog tržišta Nemačke imali, da kažem, na sedmom mestu su nam po broju turista koji su bili u Srbiji, turisti upravo iz Nemačke, tako da su za nas zaista značajno tržište i mislimo da smo ove godine sa Dunavom napravili onako pravi potez kada je ovo tržište u pitanju. Beograd na ušću Save u Dunav se u tu kampanju savršeno uklapa. Mi promovišemo kampanju Go Belgrade ili za Beograd, kako će ona glasiti u nekoj srpskoj varijanti ili za domaći turizam i zajedno promovišemo ne samo Savu i Dunav, već sve ono što imaju Beograd i Srbija i čini mi se da ako je pojutru se dan poznaje, da smo vrlo lepo krenuli jedni i drugi. Na Berlinski sajam turizma dolaze i lokalne turističke organizacije koje žele neposredan kontakt sa potencijalnim poslovnim partnerima, ali i gostima, pošto su poslednja dva sajamska dana otvorena za publiku. Onako čudno zvuči, ali mislim da Srbija i Balkan polako je postala negdje oaza mira gde ljudi dolaze i da se odmore i da uživaju u prirodi, u hrani, u gostoprimstvu. Tako da je to neka zajednička priča zapadne Srbije koja nadamo se da će pronaći ciljano to tržište u Nemačkoj, a i u zapadnoj Evropi. Čačani su pored svojih prirodnih lepota igrali i na kartu nacionalnog pića, rakije, za koje tvrde da je najkvalitetnije upravo u njihovom kraju. Svi posetioci ovog sajma biće u prilici da se upoznaju i da degustiraju naše nacionalno piće, što će biti jako interesantno i za promociju Srbije ovde u Nemačkoj. Godine prisustva na Berlinskom sajmu agentima su počele da se isplate. Očekujemo veliku grupu iz Irana, čak 300 putnika nam dolazi. Ono što je već u najavi, i ugovori su potpisani, dobijamo putnike čak iz daleke Etiopije, zatim grupu iz Argentine i veći broj grupa putnika iz Nemačke. Česta tema ovogodišnjeg sajma bila je globalna politička situacija i njen uticaj na turizam. Uprko svemu, Svetska turistička organizacija očekuje blagi rast prometa od 3%. Ja sam agent za skandinavsko tržište i kod nas se ti problemi o kojima govorite ne osjećaju previše. Mada očekujemo da će ljudi u izvesnoj meri smanjiti broj putovanja u inostranstvo. Ne bih rekao da je nemačke turiste situacija u svetu obeshrabrila za odlazak u inostranstvo. Ipak bit će onih koji će odlučiti da se odmaraju u Nemačkoj, što će biti odlično za domaću turističku kasu. Gost naše konferencije za novinare na sajmu u Berlinu bio je i Nemac Matijas, koji je prošle godine biciklom obilazio istočnu Evropu. Na putu je proveo 4 meseca, tokom kojih je obišao 8 zemalja. Ideja mu je bila da se u svakoj državi zadrži 2 nedelje, međutim, plan mu se izjalovio. U Srbiji je ostao čak 2 meseca. Nisam previše znao o Srbiji pre puta, niti što mogu da očekujem. Oduševila me ljubaznost vaših ljudi, otvorenost za druženje sa strancima i znanje jezika. Na sajmu u Berlinu vratili smo se i sa nagradom. Naime, naš promotivni film Dunav u Srbiji, 588 utisaka, u konkurenciji 1500 filmova iz 42 zemlje, osvojio je 2. mesto. Eto, tako smo se predstavili na sajmu turizma u Berlinu. Sanja, znaš li ti da će tvoj nastup u Švedskoj, u Štokholmu, biti jedna velika takođe turistička atrakcija i poziv? Da, verujem, da. Već razmišljam o tim stvarima. Prosto, šta me sve čeka tamo prvenstveno i šta će... Posebno koliko će ljudi da me gleda, to mi je nepojmljivo. I posebno da ispromovišiš Kruševac, koja je bogata istorijom i lepotama. Gitarologija, Point Blank, povratak korenima.
Crnke, čuo si Sanju kako peva, čuo si srpsku varijantu i nekako se uklopilo ovde, na ovom duplom CD-u su varijante na engleskom koje ti pevaš i tvoji gosti koji pevaju na srpskom. Jeste, pa to je ono kad ste malo pre razgovarali, ja rekao, imaš englesku i srpsku verziju. Ovde na ovom CD-u to je žalosno nemoguće u 10 sekundi sve reći ko je tu. Vrhunski muzičari. 45 gostiju je tu. Dupli CD, jedan je na engleskom, koji pevam Point Blank ja. Što ti priča, ja ću da rešim to ovako slikom. Evo. Gitaristi su gosti, počevši od Josipa Bočeka, Vedrana Božića, Džinđera iz Čorbe, Ranđe, Vlatko Stefanovski, Dragi Jelić, mora nekog da se, mislim, da ne pomenem, a od pevača na srpskim verzijama su počeši od Đuleta Van Goga, Bajage, Bore, Oliver Kandakođa Nebojša, Dado Topić. Znači, oni svi pevaju te srpske verzije. Tako da imamo ukupno 45 ljudi. I ajde se pravimo važni sad. Napravi se važan. Evo. Point Blank, izvolite. Valja, izvolite, valja. Izvolite. Answer to your plea.
every time you call. Whatever hits you hard, make you spill a drop of blood. Pretend it's just another drop of rain. If bad times should ever knock on your door, if water and fire should ever make you poor, whatever brings you down makes you prison bound. Pretend it's just another drug. If the sun should stop shining at your door, if life should bring you down to the floor, don't let the morning catch you crying. Pain's just a drop of rain. You should ever feel beaten down, if life should make you feel like a red-nosed clown, don't let the evening catch you crying. No true love's ever died. Povratak korenima, gitarologija Point Blank, hvala lepo, dupli CD u izdanju PGP RTS-a. Rekao smo povratak korenima i ajmo sad polako do sela Čumićevo, okolinu Kragujevca, da pogledamo šta tamo rade. To je i najava za našu emisiju Znanje i imanje, koja je posle Žikine Šarenice od 11 sati na prvom programu Radio Televizije Srbije. Jasmina Nikitović. Đaci osnovne škole Prota Stevan Popović vole da im dvorište bude lepo. Ko je ovde najvrednije? Pa svi ste vredni. Volite da radite napolju ili više učionici? Napolju. Svi baš ili ima nekih što baš vole matematiku? Svi. Uglavnom svi. Zato je u stvari vaše dvorište bilo najlepše školsko dvorište. Pa da. Škola priprema i program za obrazovni turizam. Sačuvali su najstariju školu. Žele da čuvaju i tradiciju. Zato se nalazimo u protivnoj školi, odnosno najstarijoj školskoj zgradi u Srbiji, koju smo mi uspeli da prebacimo
sa starog mesta gde je bila, gde se urušila i evo faktički sad je postala, da kažem, simbol sela, simbol naše škole i Šumadije, a to opet, kao što ste rekli, ostavljamo naraštajima da se upoznaju kako je škola počela da radi i u stvari kako je počela pismenost u Šumadiji. I kako ste zamislili ceo ovaj koncept, kako ćemo u stvari moći deci da pokažemo kako se nekada živelo i šta je u stvari važno, zašto su zanati važni i zašto je važno da naučimo da je dobro da radimo. Pa, zamislili smo tako što će da ovo naše etno selo, Protino selo, ima dva svoja dela. Prvi deo koji se tiče bukvalno muzejske postavke, gde će moći turisti to da pogledaju, a drugi deo su ambientalne učionice, odnosno to su stare kačare koje će biti prerađene za učionice, gde će naši učenici, ali i učenici iz drugih škola iz cele Srbije moći da dođu i da nauče to što vi kažete da je veoma važno da se radi. A zašto je važno? Deca u Čumiću, inače, pored ovih redovnih aktivnosti, da kažem, u školi od 1 sat su na svojim imanjima, rade i poljoprivredu, bave se i voćarstvom. Kad kažem deca, ona bukvalno uporedo sa roditeljima sve to rade. I da kažem, taj duh preduzetništva ovde u Čumiću živi, zato je ovo jedno veoma uspešno selo. Sada ćemo da ponovo pevamo. Sanja, kako tebi izgleda ovako ova muzika jutros? Vidim da ti ja se taj blues dopao. Da, baš tako. Svaka čast gospodinu na vokalu, stvarno je... Sada ćemo slušati Ljubu Lukića. Ti voliš narodne pesme, to lepo pevaš, lepo izvodi. Čućemo i danas u emisiji nešto od toga iz tvog repertoara. Ljubo, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Videh ovu seriju našu večeras na radioteleviziji Srbije o komšijama. Kako beše komšinice, tu imamo jednu pesmu, to ćemo čuti. Danas ćemo malo o komšinici da pevamo, ali pevat ćemo i nešto što je tvoje, nova pesma tvoja. Pa ne boli me kraj, jedna pesma koja je, mogu slobodno kažem, ovako ušla u narod, to je sa zadnjeg CD-a i ljudi su prihvatili i naravno da gde god gostujem nekoliko puta pevam tu pesmu, čućemo je i danas, izabrali smo da to bude jedna od mojih pesama, a obično pevam bi neku koju zatreba. Samo Sanju da pohvalim, malo prije na probi sam je slušao kako divno peva i narodnu muziku. Oduševio sam se i čućete. Čuće, gledaoci uživat će u tome. Ljuba Lukić, Narodni ansambl Radio Televizije Srbije. Idemo, ne boli me kraj, a onda ćemo da se lečimo kod komšinice. Sreću i tugu, ljubav i mržnju, zaborav isto briše. Sreću i tugu, ljubav i mržnju, zaborav isto briše. Ne boli me kraj, ne boli me znaj, ne boli što odlaziš. Očajan sam ja, što si lagala, što me nikad nisi volela. Ne boli me, znaj, ne boli što odlaziš. Očajan sam ja, što si lagala, što me nikad nisi volela. Prošlosti si, povratka nema, ishvati jednom, za mene prošlosti si. Ne boli me kraj, ne boli me znaj, ne boli što odlazim. Očajan sam ja, što si lagala, što me nikad nisi volela. Ne boli me kraj, ne boli me znaj, ne boli. Nikad nisi volela.
Rosinica Vragolanka, lepa je ko san, i ja je ljubim i milujem noć i dan. Komšinica Vragolanka, lepa je ko san, i ja je ljubim i milujem noć i dan. Komšinicom kaži meni ti, ja je ljubim, to je tajna koju znaju svi. Šta ću majko s komšinicom, kazuj meni ti, ja je ljubim, to je tajna koju znaju svi. Komšinica Vragolanka, lepa je ko san, i ja je ljubim i milujem noć i dan. Komšinica Vragolanka, lepa je ko san, i ja je ljubim i milujem noć i dan. Komšinicu pa nek znaju svi, velika je naša ljubav, veruj majko ti. Oženit ću komšinicu pa nek znaju svi, velika je naša ljubav, veruj majko ti. Komšinica Vragolanka, lepa je ko san, i ja je ljubim i milujem noć i dan. Komšinica Vragolanka, ja je ljubim i milujem noć i dan. Hvala lepo, Ljubo. Lepa pesma, lepa tema, lep razgovor između komšinice i komšije. I zna se šta posle toga dolazi, svadba. Ja preporučujem svadbu za maštanje. Biće ove godine odmah posle Sanjine pobede na Euroviziji. 22. maja. Pa hajde, što ne bi. Danas je datum 13. i kad prognozirate na taj datum, sve se ostvari, kažu. Jel da? Da, da, ja sam... Hajde, ceo dan ću da pričam. Dakle, svadba za maštanje 22. maja ispred Skupštine grada Beograda i punoletna ove godine, 18. po redu. Tradicionalna manifestacija Kolektivno venčanje i ovog maja okupit će stotine parova iz svih krajeva Srbije koji će sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način, pred televizijskim kamerama, uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Prijave za venčanje i snova na telefon 063 8833 220. E tako, sada je vreme da proverimo znanje naših gledalaca. Danas smo rešili da pričamo o broju 13. Molim špicu. Upoznajte neobične predele i ljude. Saznajte detalj više o tradiciji. Učestvujte u kvizu Žikine pitalice. Proverite znanje i osvojite jednu od brojnih nagrada. Da proverimo kako nas danas služi sreća sa telefonskim pozivima. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Kako je vaše ime? Andrijana iz Bujanovca. Andrijana, slušajte pitanje. Pričamo danas o broju 13, pa evo i za vas. Jedno pitanje o 13-ici. Danas je 13. mart, a strah od broja 13 se zove pod A, B ili V. Triska i dekafobija, sujeverofobija ili 13-ofobija. Šta vi mislite? A, B ili V? Šta ste rekli? Pod V. Pod V. Ajde, izgovorite ovo pod A.
Jel možete da pročitate? Vratite nam. Triska i dekafobija. To je tačan odgovor, da znate u budući. Hvala. Za vas utešna nagrada ovog puta i to će biti Šareni svet kazivanja knjiga Jovana Đorđevića. Čestitam u svakom slučaju. Idemo dalje. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Zovem iz Niša, Slavica. Puno pozdrava vama i vašoj ekipi. Hvala, Slavica. Evo pitanja za vas o broju 13. Dakle, za Slavicu, specijalno pitanje. Gde nam je? A, evo. Na tajnoj večeri, ne treba da bude ovaj snimak tajna, to treba bude javno za gledalce. Nemojte sad po 13. kako fobiji, kako se zove da se ponašate. Na tajnoj večeri 13. apostol je bio pod A. Toma, B. Juda ili V. Petar. Šta vi mislite? Alo? Da. A. Toma. Kako? Toma, A. Ne, on je bio neverni, ali izdao je Juda. 13. je bio Juda. Evo i za vas jedna lepa knjiga, Šareni svet kazivanja. Sve u ovoj knjizi sve o tome piše. Idemo dalje. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Nadica iz Beograda. Kako vi stojite sa brojem 13? Pa kako kad. Kako kad. Evo da vidimo kako je sad. Molim pitanje. Na železničkoj stanici u Holandiji ne postoji peron sa brojem 13 u gradu Amsterdamu, Utrehtu ili Hagu. Šta mislite? Evo, pogledajte dobro sliku, imate dobru sliku, je li tako? Da. Šta mislite? U kom gradu nema perona broj 13? Pa to što ne znam engleski, pa mi to malo teže. Pa kako teže? Ako čitate sliku, lako vam je. Ajde vam ne objašnjamo. Znači tu, pod B. Kako? Pod B, Utrehtu. Utrecht, tako je, to je tačno. To je tačno. Pa sve smo nacrtali. Evo, konačno i nagrade na slovu. I to je jedan tepih Atelje Antre. Evo, 13-ice koja donosi dobitak. Čestitamo. Idemo dalje. Dobar dan. Alo. Dobar dan. Vaše ime je? Ja sam Gordana iz Inđije. Iz Inđije. Za Gordanu iz Inđije, evo, pitanja o broju 13. Kog dana u nedelji se sueverni posebno plaše broja 13? Utorka, petka ili subote? Kad se poklope, koji dani sa 13-icom? Pa, pretpostavljam petak. Pa, to je tako. Tako se veruje. Dakle, to je tačno i nagrada je na slovo Š, jedan voucher Tehnomanije. Nešto ćete tamo izabrati za vašu kuću. Čestitamo. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Kako se zove? Ovde je Nataša iz Surdulice. E, Nataša, slušajte pitanje. Evo za vas pitanja specijalnog. Obratite pažnju. Na svojoj listi pravila nema broja 13 pod A. Hamurabijev zakon, B. Njutnov zakon ili V. Dušanov zakonik. Dakle, A, B ili V. Šta mislite? Da vam pomognem da je napisan na kamenu. A, B ili V? Da krenemo od početka. Ajde, šta kažete? Pod A. Pod A, Hamurabijev zakonik, tako je. To je tačan odgovor. Hvala. Evo i nagrade, Atomska banja Gornja Trepča, produženi vikend za dve osobe, čestitamo. I imamo još jedno lepo pitanje o broju 13. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime je? Vesna iz Paraćina. Vesna. Slušajte ili pogledajte pitanje. Ovako, koji kompozitor se rodio i umro 13. Pratite pažljivo sliku i slušajte šta vam čitam. Pod A. Chopin, pod B. Strauss ili pod V. Schönberg? Tačan odgovor je pod V. Schönberg. Tako je, odlično. Vidite i lepo čitate. Čestitamo, čestitamo. I rođen i umro 13. Mona, jedan voucher za vas kao nagrada, čestitamo. Malo da terate modu kad vas se posrećilo sa brojem 13. Naša gošća danas, 13. u nedelju je naša predstavnica za pesmu Eurovizije, Sanja Vučić. Zdravo, opet. Kako ti izgleda?
danas emisija. Si zadovoljna muzikom, rubrikama? Da. Sasvim je lepo. Lepo se sretam, sve vreme baš uživam. E, dobro. Ja predlažem da mi sada čujemo kako zvuči tvoja pesma na broju 13. Mislim, sad me zbunio Ljubav što ti daje mikrofon, a što mislim da je treba više mikrofona, a dobro. Ovo je za kasnije. Za kasnije, dobro. Da kažemo kako zvuči i da čujemo kako zvuči tvoja pesma u engleskoj varijanti. I to će biti varijanta kojom će se ti predstaviti. Tako je, mislim, to je bila prosto načelna ideja Ivane Peters, koja je tvorec te pesme i muzike i teksta. I eto, bit će onako kako je ona zamislila. Hajde, čujemo. I wish I could stop it, wish I could fight it, but there's nothing I can do. I thought that we were meant for each other. Oh, how I wish I knew you better. I played a fool so many times, can't even count it. Every time I say goodbye, you try to hold me by your side. Could have found my way out of your hands, find a shelter. Izvanredno zvuči. Jesi ti zadovoljna? Da, ja sam prezadovoljna, sigurno. Mislim, dosta sam se potrudila nekako da samo emociju svedem i unesem u to što pevam zapravo. Ti si došla ovde kod nas u televiziju, Radio Televiziju Srbije, kroz emisiju Tri boje zvuka. Jeste, tu sam nastupila sa svojim bendom koji se zove Za. Mi smo, inače, ceo bend iz Kruševca. Ove, i eto, muzički urednici jel te, sa RTS-a su, jel te, valjda, verovatno i čuli to i eto, prepoznali. Baš mi je drago da eto, sam baš ja ta koja predstavlja eto, svoju zemlju na takvom renomiranom i prestižnom takmičenju. Želimo ti uspeh, želimo ti bar prvo mesto. Mislim, šta ba, da ti kažem. Ako ništa drugo. U ostalom, mi ćemo se družiti i dalje. Slušat ćemo lepe pesme u tvom izvođenju. Pa predlažem sada da probamo nešto. Rekla si da voliš i narodnu muziku. Jest. Da lepo pevaš i te narodne pesme, kažu oni koji te slušaju. Hajmo jednu da probamo sa narodnim ansamblom. Može. Inače, gledalci su imali prilike da čuju, jel te, tu pesmu i sinoć, samo u malo kraćem izvođenju. Pa, ja, pa jeste, sad cela. Hajde. Sanja Vučić.
Tradicionalna manifestacija Kolektivno venčanje i ovog maja okupiće stotine parova iz svih krajeva Srbije koji će sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način pred televizijskim kamerama uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Prijave za venčanje i snova na telefon 063 8833 220. I eto, ovo je lepa prilika da napišete neko pismo, makar preko nove pošte. Napiši mi pismo, pošalji mi broj. Jovan Antić. Ni loši vremenski uslovi nisu sprečili meštane naselja Zaklopača opštine Grocka da prisustvuju svečanom otvaranju pošte. Deco, jesmo zadovoljni ovim otvaranjem pošte? Da! Jesmo.
Prošlog četvrtka otvorena je 11. po redu poslovnica pošte u okviru akcije 52 pošte za 52 nedelje. U Pošti Srbije se vredno radi, a to pokazuju naši poslovni rezultati. Jedno smo od najuspešnijih preduzeća u prethodnoj godini. U Pošti Srbije postoje redovne planske aktivnosti i otvaramo gradske pošte prema planu i programu. Prošle nedelje, odnosno ove nedelje, utorak, otvorili smo gradsku poštu u Kragujevcu. Uskoro otvaramo poštu u Mirijevu, jer su tamo potrebe velike, naselje je u narastanju, tako da Pošta Srbije izlazi u susret građanima i uskoro će dobiti poštu. Otvaramo uskoro i pošte u Smederevu, u Subotici i dve pošte u Pančevu. S obzirom da pre nismo imali poštu, ovo nama jako znači. Za naše selo ovo znači zbog toga što roditelji neće morati da uplaćuju rate za ekskurzije u pošti Grodske, nego mogu da dođu ovde i bliže i brže. Vrlo mi je drago i rada sam, znači moji unuci i sledeće generacije, neka imaju ono što mi nismo imali. Znači da nam je blizu tu, ne mora da idemo daleko. Sama sam, deca su mi podlazila, onda nemam ko da plaća, onda mi to godi. Nakon otvaranja pošte usledio je splet pesama pevačke grupe Kulturno-umetničkog društva Srbija 011. Dostavna pošta Zaklopača, osim uobičajenih servisa, omogućit će korisnicima i besplatan pristup internetu. Ovo je 10. pošta na području gradske opštine Grodska i poslovaće pod okriljem radne jedinice Beograd Centar. Dobro, a sada malo pričamo o poeziji. Pričamo o jednoj izuzetnoj manifestaciji koja počinje za dva dana. Brankovo kolo, dobrodošli. Hvala na gostoprimstvu. Ovo je mesec kada se odvijaju prolećni Brankovi dani od 15. do 28. marta po tradiciji u znaku obeležavanja 192. godišnjice rođenja Branka Radičevića. To je već tradicija da se počne 15. To je dan rođenja Brankovoga po starom kalendaru i završava 28. dan rođenja po novom kalendaru. U Slavonskom Brodu 1824. godine rodio se i kršten kao Aleksije Radičević, kasnije Branko od Beča i njegove prve knjige u Beču. Ove godine ćemo na Brankovom kolu zapravo ponuditi nanovo i pokazati lepotu smisla bavljenja vrhunskom kulturom kroz ličnost i delo Branka Radičevića, pa u tom pogledu naši gosti će biti ugledni pesnici kao što su Raša Popov, Stevan Tontić, Dragan Jovanović Danilov, Andrej Jelić Marijokov, Manuel Gavrilović, Ivan Despotović, Zoran Radisavljević i drugi. Najvažnije je da će cela ta svetkovina u čast Brankove poezije i njegovog postojanja uopšte u našoj kulturi književnoj biti od 15. do 28. Jeste, od 15. do 28. što znači da već 15. u Karlovačkoj najstarijoj srpskoj gimnaziji imamo veliku svečanost. Svečano uručenje pečata Varoši Sremsko-Karlovačke, Miljurku Vukadinoviću i Dragici Stojanović, pa to znači da s nama već danas ovde sedi ugledni pesnik. Nekako započinjimo, Miljurko je došao ovde. Dobar dan, Miljurko, i dobrodošli. I čestitamo na ovoj nagradi. Stići će za dva dana u vaše ruke, ali važno je da se radujete tome. Ja se nadam. Šta za vas predstavlja ovo priznanje? Pa, Branko je, rekao bih, šifra pesnika, model pesnika od romantizma do danas. Naravno, i još jedan Branko, Branko Miljković je drugi model. Ta dva modela su odlučujuća za našu poeziju. Radujem se što je mesto ispod pesničkog Olimpa Karlovci, ispod Stražilova Brankovog, mesto gde će se dogoditi i ovaj lep događaj. Doneli ste ovde nekoliko, pet knjiga, a jedna od njih je donela ovu nagradu, da, tako? Da. Ovde to su moja izabrana dela u 10 knjiga. Ovo je
prvi krug od pet knjiga. Ova knjiga izabrane poezije, koja ima dva lica i 333 pesme, je dobila ovu nagradu i baš me raduje što je to deo ovog mog najvažnijeg projekta do sada. Ovako, samo da je pokažemo. Kad je stavite ovako, to je ta knjiga. Možemo da izvedemo jedan eksperiment. Može, može, može. Odlično. A sad okrenete ovako, to je ta knjiga. Opet malo mađioničarstva. Da predstavimo i našu gošću. Dobrodošli. Bolje vas našli. Nenade Milošević, dramska umetnica, mlada, talentovana, koja ima lepu priliku, a i nama je čast da danas u vašoj uglednoj emisiji ona kaže jednu antologijsku pesmu Branka Radičevića koja je napisana pre vek i po i koja nosi lepotu srpskog jezika u talentu Branka Radičevića, pa je dobro da je čuju i na drugim kontinentima. Evo danas odavde ona će kazati Brankove čuvene vragolije. Una, dobrodošli. Vas raduje učešće na ovom Jako me raduje i jako sam ponosna što sam deo ovog tima, što sam u dresu Brankovog kola ovde danas i što ću govoriti ovu predivnu, predivnu pesmu Branka Radičevića. Hajmo. Ovako ćemo to malo... Izvali. Momak ide vragolan, po gori se širi. Lep je, kano lepi dan što kroz goru viri. A sa gore kraj potoka stazica se dala. Jedna moma miloka tu je rublje prala. Al kad spazi vragolana povikala seka, oj stazice, oj tanana, donezga me neka. Viknu moma, pa ti brže za žbun jedan zađe, a momak se čisto trže i čudo ga snađe. Ja o mene i do sada šetah ja po gore, ali ne čuh još nikada da slavu izbore. Tako reče momak tuna, pa smlađan zahuja, da on vidi iza žbuna tog čudnog slavuja. Al i moma i zasede poskočila oma, beži sele, eto bede, beži majci doma. Beži moma, manu rublje, beži li domu svome? Sve u goru beži dublje, a momak za njome. Beži moma do kolena none joj se bele. Bele none do kolena momka su zanele. Tada imaš pero lako da prhneš oblaku, ne bi mene čedo jako utekla junaku. Pa se mlađan za njom stisnu, dovati je sade, jao mene moma vrisnu, pa pod lipu pade. O da čudna valjuškanja po zelenoj travi, o, da čudna ljuljuškanja, da podiđu mravi. Laki vetrić osmehnu se, lista kliska dirnu, beli danak pokrenu se, pa kroz lipu virnu. Lipa brsne grane širi, šapće danu sjajnu. Viri, dane sjajni, viri, ali čuvaj tajnu. Bravo, Una. Una Đelošević nam je kazivala ove stihove uz muziku koju je podario Damir Malešev. Hoćemo da predstavimo. On je pesnik inače. Da, Damir Malešev je pesnik koji je predno 20 godina dobio nagradu Branko u Karovačkoj gimnaziji, čiji inače bio đak. Danas je profesor filozofije u gimnaziji Sidora Sekulić u Novom Sadu, gde Brankovo kolo inače izvodi svoje programe. On je pre svega, rekao smo, pesnik, prevodilac. Preveo je, na primer, Beatlese na srpski i objavio tu knjigu. Ali, osim toga, on je i muzičar prvog reda. Lepo ste ovo izveli, Damire. Lepo vas je predstavio i gospodin Grujičić. I šta vi možete da nam kažete? Hoćete nekim stihom da nam se predstavite? Hvala. Hoću i podsjećam da ove godine je jedan jubilej bit će obeležen. 20 godina od kada je preminuo veliki pesnik Ivan V. Lalić i Brankovo kolo će svakako obeležiti taj jubilej. Imao sam čast da poznajem tog velikana srpske i svetske poezije. Jednu kratku pesmu posvećenu njemu ću govoriti. Leto u pesmi Ivana Lalića, suština leta udvojena slikom, muzika reči u objavi bića, plodovi na dohvat i svakom i nikom. Leto u pesmi Ivana Lalića, sudbinom pravda sopstvenu nestalnost, iskra, plamen, požar, genijalnost, žed za merom, nada bez pokrića. A hoćemo li sada
Hoćemo li sada uz gitaru nešto? Hoćemo Beatles-e? Šta ćemo? Gitaru ne, opet jednog, rekao bih, zaista zapaženog pesnika, ovog dalmatinskog kantautora Džibonija, Tempera, njegova poznata pesma. Izvolite. Ispod moga pramca jutro zapleteno u dubinama kao lice stranca. Naboralo se more u daljinama kao tempera. Kiša nebo boji, takve je boje srce moje od kad me ne voliš. Kao tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje od kad me ne voliš. Kada krenu zime i nakupe se alge na koritu i na moje ime, u zaboravu tvome dubokom, kao tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje od kad me ne voliš. Kao tempera, kiša nebo boji, takve je boje srce moje od kad me ne voliš. Od kad me ne voliš, od kad me ne voliš, od kad me ne Dakle, da podsjetimo, dani Branka Radičevića, Brankovo kolo ove godine od 15. do 28. marta, laureat Miljurko Vukadinović, i da, evo, za kraj današnje priče i najava ovog događaja čujemo jednu vašu pesmu. Kalemar Putin, Kalemar Pupin, duša je malen kalem, namotaš vodu vevčanku, sirotinstvo i zagonetku nedohodnog porekla, pa ubezbeli svet. Pogolem kalem je tuđina, tegoban ko najteži zavičajni i nezboravni kamen, vodenički kao škola kasnovečernja. 24 pronalaska, 24 kalemova za naš neizlek odmotava se. Preležava rđavo vreme sa merljivom svetu. Kalemario saboran, samorodan. Kalemario na tuđu divljinu. Kalemario za prekroj daljine. Da se i mi sad bez kalema primimo. Ipak je o Putinu. Putin će kasnije. Šalim se ja malo. Pomešali smo Putin, Pupin, ali o Pupinu našem... Rima je sudbina poezija. E, tako, odlično. Hvala vam lepo. Evo ovako, mi smo se namestili kao u bioskopu. A glumci su sa mnom ovde, i to glumci iz novog filma Radoša Bajića, koji nosi naziv Braća po babine linije. Dobrodošli. Premijera samo što nije, je li tako, 16. Centar Sava. Tako je, tako je. Moram da priznam da je najvrednija jutros bila Jelena Gavrilović. Kao i uvek. Šta da se prozivaš ovako? Morala sam dođem u 8 sati na tonsku probu. Onda sam malo statirala tu iza i rekla sam da ću da fakturišem za statiranje. Malo veći honorar. Kod nas je dosta plaća. E pa dobro, dobro, ne, ja ne ulazim u to. Ja sam došla ranije. S obzirom da je danas 13 i dobit ćeš 13 dinara po minutu. Ja se izvinjavam, ali ja bez 14 ne ulazim u pregovor. Dobro, 12 plus. Ajde, može. 12 plus. Jelena, ti si ušla u sasvim
A uigranu ekipu i kako si se snašla sad u ovom filmu? A? Pa, moram priznati da je to, oni su funkcionišu prosto kao porodica. Meni je Radoš bio direktan partner i reditelj i sve. I onda ja sam slabije viđala kolege, ovaj, faktički se nismo ni sreli na snimanju, sad sam ih videla. Ali oni su, mislim, to je tako. Nekad tvoja uloga, ti se zoveš Zirka. Ja se zovem Zirka, tako je. Ona Zirka, pa je ona Zirka. Jedna jako radoznala žena koja našeg junaka prati na tom njegovom ludom putovanju zajedno sa ostalim. Ne bih puno da otkrivam, zato što ide tek i kolegi će pričati. Ajde da pokrivamo onda, ako tako ne možemo da otkrivamo. Ne, da pokrivamo. Pa evo, ja pokrivam. Da pokrivamo pesmu, hoćeš? Može. Ajde. Hoćete odmah? Odmah. Ajde. Hoćemo da je pozdravimo. Da vidimo kako je to Zirka peva. Narodni ansambl Radio Televizije Srbije i Zirka. Bravo, Jelena. Preskačem pitanje koje glasi da li zna zašto te Radoš izabrao za ulogu Zirke. Fantastično pevaš. On je čovjek poznat po tome da voli muziku i izabrao te da mu pevaš. Jedna pevajuća produkcija i porodica. Svi pevaju. Nado, evo, šta vi možete da nam kažete o tom novom filmu, novoj komediji koju ćemo vidjeti ovo premijerno 16. Pošto ja igram stari lik, dakle igram Smiljanu, kako Radoš kaže, nije hteo da ugasi neke likove koji su, eto, da kažemo, omiljeni, onda ja u stvari ni ne znam šta oni to tamo rade mimo nas, a u stvari hoću da vam kažem da dođete da gledate film. Tako. Jedva sam ubedio Nenada da ne peva. Htio je da peva. Ja sam htio da peva, a Žika kaže, znaš, samo jednu pesmu ne može. Ne, ja kad sam ga pitao šta da pevaš, on kaže, pa onu moju. Postoji još jedna neka pesma osim Lubenice. Ali dobro, uvežbao si ti još nešto, a? Uvežbao sam, vidjet ćemo. Orkestar nije. Evo, ne, oni trepere da te prate, znaš. Mislim, jedva čekaju. A Marija Petronijević, Radašinova snajka. Dobrodošla. Da, ja sam u ulozi doktorke Ivane. Lik se nastavlja, samo što je sada u nekoj, prosto u filmu. Nastavit će se i kroz seriju, kao što znamo, to je stari lik i zadovoljna sam što sam tu i da je ove sjajne ekipe. Doktorka je napredovala sada, položila neke dodatne ispite. Da. Sve. Lečiš celu ekipu. To je u stvari komedija, kao što su ljudi i navikli, komedija mentaliteta, naravi i načina života, onako što koji načina života ljudi, većina ljudi u Srbiji koji žive, oni koji su na selu, a i oni koji su vezani, ovako vezani pupčanom vrpcom sa selom, ja sam jedan od tih ljudi, tako da
produkcija nastavila da se bavi onim što se zaboravlja u Srbiji, a to je selo. Odlično. E, ali danas je 13. i kaže da je mnogima 13 broj malera, ali mnogi kažu da im je i sreća. Pa da pogledamo jednu scenu, možda je ovo baš prava priča za najavu serije u današnjem danu. Sad ćemo, majka, čeče, pustite mene, molim vas. Strina, majka, molim vas. Od mojih hotela i stambenih objekata. Dobar dan. Gospođo, molim vas. Gospođice. Naši očevi treba da su kod vas u kviz. Mi nemamo ovde nikakav kviz. Večeras, u show programu. Samo jedan će dobiti... Gospodine, žao mi, ali ja ne mogu da vas pustim u studio. Molim vas da se udaljite svi. Ekskluzivni vikend na Zlatiboru. Kuda se udalji? Udalji se ti! U celem Petrovcu jedino moja kuća plaća televiziju. A moj Milašić dobio pismo. Donao ovaj... Gavojlo, okaži se! Ovaj mu donao pismo. I tu je pisalo da dođe tu i tu. Ja moram da uđem u tu televiziju, pa ti crkni! Čekajte! Gospođe, molim vas! Ali ide, ne može tu! Gospodice, molim vas. I moj Radašin je sigurno tu, pa bi vas i ja zamolila da nas pustite. Nemo se ljutite, ja program uopšte nemam. Ja sam mećao plehani lavor umesto antene, slika bila strast Boža. A onda je Đoda uzo pa u njega mećao zob za kožu Roksandu. Gospodine, molim vas, pa ne možete da uđete u studio, ali... Gospodine, samo da kažem nešto. Gospodine, čekajte. Gospodice, ja im lepo kažem da ne ulazimo svi unutra. Dosta, uđem lepo ja sam, kao delegat. Ne zove Lubice. Ili, na primjer, kao visoki predstavnik. Mislim, ja sa tem nemam ništa. Ki ban, ki mu, ki... Ja ko je? Izvinite da vam ja kažem vama nešto. A ja moram koliko dina uvjeti. Mene ovdje ukrali kola. Mene pričali ništa. Uzeću taksi. Sa da ti odmah ukradu kola. Ja nisam verovo. Ja, da sam znao, ja ne bi ni došao. Ja sam tu zato što je meni tata tu. Ja pokupi tomu, molim. Ja bih me zamolio. Nažem, Čekajte, gospođice, molim vas. Moj stric je dobio ovo pismo. I on je sigurno unutra. A moguće da je unutra i moj otac. Pustite mene da uđem. Ja, mislim, i Milašin je unutra 100%, ja garantujem. Pa pustite i nas, pa mi smo mu supruge. Ovo je samo jedan delić pozivnica za premijeru novog filma, nove komedije koja nosi naziv Braća po babine linije, 16. u... E, da, ima jedna informacija nova, da su karte već baš pri kraju i da se razmišlja o novoj projekciji u 6 sati. Ranije. Ranije, u 8:30 je ova projekcija. Odlično, ko rano, ranije, dve sreće grabi. Verovatno biti još jedna projekcija u 6 sati za sve ljude koji ne stignu da zvu kartu. Odlična ti informacija, super. Jelena, prvi put si ovde u ekipi sa Radošem Bajićem. Šta misliš, da li on bolji glumac ili reditelj? Ako smeš da kažeš. To je trik pitanja, naravno da ne smem. Pa šta ti je? Pa to je prosto tako. Ne, Radoš je divan i to je jako teško. On je divan glumac i divan reditelj. I divan reditelj, jeste. Znao sam odgovor u redu. Imamo ovako sad jedno specijalno pitanje za Mariju Petronijević. Recite. Oprobala si se u filmovima naše Kusturice. Oprobala si se u seriji filmovima Radoša Bajića. Kusturica te zamenio sa Monikom Bertolucci i pogrešio. Ja ovako na moj pogled... Jel mislite da je pogrešio? Belucci. Belucci, da, Belucci. Ja nju zovem Bertolucci. Dakle, Marija je lepša od... Monike. Ja, Žiko, hvala vam. Postideću se. Jel jeste? Ipak je dobar. Prema tome, Radoš je bolji reditelj, jel? Ima bolje oko. Ja imam pohvala. Ume bolje da zapazi. Pa trebala je samo starija glumica, pa su se odlučili da... Hvala, Jelena, hvala ti. Ovog puta je to Monika. Ja se nadam da će biti prilike za novu saradnju i sa Emirom Kusturicom, a što se tiče saradnje sa Radošem Bajićem... To traje. To traje i nemam... Snajka nije dugme, moram da potraje. Snajka nije dugme. Nenade, nešto si se češko, hteo si nešto da dobaciš. Apropo, ovo je Bertolucci, a? Pa je li to humoristič film ili nije? Jeste. Pa imam pravo ja da pričam ko vi. Tako je, apsolutno. Molim te. Da se dobro vadim. Teo sam da kažem... Najbolje. Ti, ako je ko znao da se snađe, uvijek si ti znao. Jel' tako? Teo sam da kažem da, pored ove premijere koju ćemo imati 16. u Sava centru,
nismo zaboravili, kao što se bavimo i u filmu i u seriji, što smo se bavili sa Srbijom, nismo zaboravili Srbiju, obilazit ćemo gradove po Srbiji lako sa celom ekipom. Lako će biti njima da obilaze, pošto sam ja čuo da si ti porastao sada, postao pravi čovek i odličan šofer. Ti šoferiraš ja, sada. Ja sam šoferio. Samo da najavimo da je sutradan odmah premijera u Novom Sadu. Znači da mogu da prosto obožavaoci serije mogu da dođu da nas pogledaju u Novom Sadu. Ekipa svuda ide, tako da ćemo, ako kada mali karavan, mi ćemo se spakovati i pozdravljati našu publiku. Imamo još, kada je Radašin i Milašin, imamo još nešto specijalno. Može li to da krene ili se zaglavilo u skladu sa današnjim datumom? Broj 13. Tape 13. Gde mi je čovek? Je li on leteo? Šta? Majka, ti še u bolnici smo moj. Radoslave, blago, strine! Pravo zbori istinu govori. Je li mojega Milašina gurnul? Je li on ripio sam? Je li ripio? Mamo, ne moda se cijepaš! Ima da čerko, nema da krijete od mene. Mi Radaši živ! Pa živ je, ali nije ovdje. Kako nije? A gde je? Sine, molim te, je li živ moj Mile? Kaže mi, je li živ moj Mile? Izvinite, moram. Je li ripio? Familija je malo nervozna, uprostite. Mamo, stanite! Da vidimo šta će Radoslav i gospođa doktorka da kažu. Kao prvo, ja nisam doktorka, ja sam glavna sestra klinike. A kao drugo, mi verujemo da će sve biti u redu. Dešavalo se i ranije da nam pacijenti nestanu sa klinike. Mislim, tu je on negde. I policiju smo obavestili da je nestao. Šta se radili? Šta se radili? Pa moj Milaše nije ni šta, kilo puža da ga juri milicija! Da ga milicija da ga juri, moj Milet! A ko je pobegao? Jel moj Radaši nestao? Pa kakva je ovo bolnica? Ko je ovde glavni da ja porazgovaram sa njim? Da ja njega prestišam ga? Malo ja! Strina, molim te, pobogu, učuti malo. Radoslave, blago strine, vičeš na strinu. A strina ti spremala koh što si voleo kad si bio mali. Šta je Strina? dakle, ovo je divna komedija, braća po babine linije, divna komedija koja će premijerno biti prikazana u Sava centru 16. Nado, šta ti imaš još da izjaviš u povodu ovog slučaja prikazivanja novog filma Braća po babine linije? A prosto mislim da je to logičan sled. I mislim da se kod nas, inače, kao što znate, svi malo snima. Ljudi jako vole taj brend Selo Gori. Ovo, ja koliko znam, je početak ulaska u seriju koja će imati... Nastavak serije, Selo Gori, a Baba se češlja. Tako da ovaj sad događaj koji ćete vidjeti na filmu, on se nastavlja se tri tačkice. Tri tačkice, odlično. Sada hoću da te nešto priupitam. Prilika je da se setimo izuzetnog glumca Dragana Nikolića. Ti si u ovoj seriji sa njim odigrala u 89 epizoda. Bili ste partneri Smiljana i Draganu dve uloge, je li tako? Yes, da. Dobro, to se može reći da je ovako jedan filmski par, bračni, je li tako? I Dragana više nema, ali ostaje za njim sve njegove uloge, njegova stvarno legendarna persona. I ono što, recimo, sa snimanja ima nekih tako, eto, prosto... Kakav je bio u tim pauzama dok se pripremate za ulogu? Divan, kao niko. Stvarno, on nikada nije frustrirao kolegu. Mi to znamo kad neko napravi grešku, ona šilji krila nekom drugom ko je loši čovjek. Dragan je bio zaista divan čovjek. I kad neko od nas pogreši, ili kad sam pogreši, ili kad neko pogreši, on uvek gleda da pomogne, što je stvarno divno i bio je stvarno posvećen poslu. Sećam se da smo snimali neko sečenje struje, neki stub je bio i tu se penjali glumci na taj stub. Dosta teška scena, kiša je padala. Dragan i ja smo kao neka driker scena bili na putu, gledali u to i imali crni kišobran. I u jednom momentu kad se snimanje završilo, pregledamo snimak, Dragan kaže, ja onaki, idi kod Radoša, kaži mu da ponovimo kadar. Rekao, zašto, Dragane? Pa ne vidimo se dobro,
po tim crnim kišobranom, pritom nismo imali ništa da kažemo. Ja kažem, Dragane, bre, kako te nije sramota, u karijeru imaš fantastični ugaš, šta te briga za jedan kadar sa ispod kišobrana? Pa briga, malo me jeste sramota, zato i kažem tebi da ti kažeš. Ali prosto je bio toliko posvećen poslu da ta stvarno koliko god godina da imaš, ti ne možeš da znaš sve o poslu. Zaista nisam verovala da mu toliko značan i jedan kadar bez teksta pod kišobranom. To je stvarno vrhunska posvećenost i to mora da ostane prosto mora da napravi uspeh. Hvala vam lepo za ovu divnu priču. Hvala vam lepo što ste došli danas da najavimo ovaj film i nastavak serije. A da se Dragana setimo iz jedne scene iz serije Selo gori, a baba se češlja. Lepo sam ti rekla! Pa, Smiljana! Pa, lepo sam ti rekla da ostavimo Mercedesa kod rampe, pa da idemo peške. A ti jok! Pa, kad bi ostavili Mercedesa kod rampe, ko zna šta bi našli kad se vratim? Što? Ha, izuli bi ga sve. Čarapani su, bre, to, ukrali bi mi sve 4 gume. Ajde, idi ti sad. Završi posao i nemoj se zabaviš. A ja ću da držim stražu u Mercedesu. I, veliko, ne pazi šta radiš. Dobro, bre, smo dana. Vodi računa. Dobro, brate. Vilibore, nemoj da si lizduo piće. Ima odmah te osetim. Neću, Smiljana, majke mi. Idem službeno. I to je to sećanje na Dragana Nikolića, velikog glumca i velikog čoveka. A sada idemo do Radio-televizije Vojvodine. Na programu Radio-televizije Vojvodine večeras počinje jedna značajna i zanimljiva serija. Pa da čujemo o čemu se radi. Serijom Vere i zavere Radio-televizije Vojvodine vratila se proizvodnji igranih struktura visoke produkcije. Sergije, je li? Da, Rudić. Dugoočekivana ekranizacija romana Aleksandra Tišme Vere i zavere svojevrsni je omaž tom velikom vojvođanskom piscu. Radnja smeštena u Novi Sad na Tišmin prepoznatljiv, zreo, oštar i beskompromisan način prikazuje politička, društvena i etnička previranja sredinom prošlog veka. Kada se radi o ovako kvalitetnoj literaturi, to je zaista veliki izazov i svim članovima ekipe. Židovčino, sam rekao da više ovde neću da te vidim. Gde ćeš? Mislim da smo uspeli. Mislim da je rezultat vrlo uzbudljiv. Ne pruža se puno puta u životu prilika ovakva. Ovo je jedna stvarno ogromna stvar i za reditelja, da kažem, neverovatan izazov. Promatranje tog lika Sergija koji je toliko zeznu, da bi rekao, ne možete ostaviti, nije prava rečenica, neoštećenog, ali oštećenog u nekom dobrom smislu. Bivaš drugačiji nakon takvih uloga. I tu sam zahvalan na prilici što sam mogao da to radim. Gluma je izuzetna. Znači, ja sam par puta zaplakao. Odlična glumačka ekipa predvođena rediteljima Ivanom Živkovićem i Žankom Tomićem, koji sa Đorđem Milosavljevićem potpisuje scenario, nekoliko meseci je snimala u Petrovaradinu, Sremskim Karlovcima i najviše u Tišminom Novom Sadu. S tim ljudima raditi je bilo nešto ono, svaki dan je bio zanimljiv, svaki dan si jedva čekao da dođeš na set, svaki dan si nešto učio. Mislim da je dovoljno to što ću reći da se mi, da se mi već svi privatno dosta družimo, da smo postali veliki prijatelji, mislim da je to stvarno dovoljno, dovoljan znak da, eto kako je nama bilo na snimanju. Taj entuzijazam i to neko dobro raspoloženje se držalo da uvek u Srbiji u teškim produkcijskim uslovima uradimo najbolje moguće.
Vanvremenska i uvek aktuelna priča o časti, moralu, ljubavi i veri navešće gledaoce na razmišljanje i, verujemo, nikoga neće ostaviti ravnodušnim. To je jedan malo drugačiji tempo, malo spori, ono što pripada nama u Vojvodine, znači nema brzih kadrova, nema srljanja, nema histeričnih smena sa jednog na drugog, tako da gledamo u daljinu, uživamo i uživamo u prelepoj muzici. Radio televizija Vojvodine, po meni, jedan od najhrabrijih televizija u ovom regionu, da se usudi raditi jedno takvo dijelo. Stvarno sam oduševljen sa njihovim pristupom. Dakle, večeras na radioteleviziji Vojvodine, nova serija. A mi pri kraju današnje emisije Žikina Šarenica pričamo o Euroviziji ponovo i našoj predstavnici Sanji Vučić. Sanja, evo, hvala ti mnogo što si danas bila ovde sa nama. Hvala vama. Što smo malo se družili, pričali, pevali. Dobro. I sada ti meni reci, šta ti je ostalo još da se pripremiš? Jer sanjariš malo kako će to izgledati tamo? Kako ne? Od samog početka, od kad sam zapravo saznala i imala neku načelnu informaciju da će to moći da se desi, ja konstantno pred spavanje to mislim o tome. Aha, pa dobro, mogla bih ovako, taj deo kad dođe, ja ću onda... To su neka sanjaranja. Ali prosto, eto, imam jako dobar tim ljudi. Mislim, ja. Mi smo svi jako... Dobar smo tim svi zajedno. Tako da... Misliš, hoćeš da kažeš da je dobra energija u celoj toj ekipi? Naravno, da. I ti si sa njima... Tako vidim je. Da si sa njima 10 godina već. Jeste, pa odmah smo se srodili, nema nikakvih problema. Htio da reći 13 godina. Mislim, 13 godina. Broja, 13. Vidim, baš je simbolično. Pa nekako taj broj. Danas taj broj. Yes. Nekako približavamo se kraju još 13 sekundi razgovora. Imamo da bi ovo napravili. Je li bilo veliko iznenađenje? To ti si inače rekla, ali jesi negde pomislila neki put dok si gledala Euroviziju? Možda, mogla bi ja tu nešto da napravim. Dešavalo mi se sigurno, eto, kao, pa možda kad bih imala neku dobru LT pesmu ili kada bi se nekako to... Ali možda nikad nisam imala tu aspiraciju sad da se prijavljam za neka određena takmičenja, izbore. Ali eto, desilo se da se interno sve to održalo i da sam ušla u taj neki izbor. Da je to sad finiširano. Pogledala si, pretpostavljam, i neke predstavnike sa kojima će se takmičiti. Jesi, imam dosta dobrih pesama, velika konkurencija. Mm-hmm. Da, ali mislim da naša pesma takođe ide uz njih. Super pesma, a izvođač je perfektan. Nemojte reći. Hvala ti mnogo. Hvala ti mnogo što si danas bila sa nama. Želimo ti sreću i uspeh. Hvala puno. Vidjet ćemo se još. Promovisit ćemo ovu pesmu. Našu pevaćeš je na engleskom, uživat ćemo i u varijanti na srpskom. A za kraj današnje emisije Žikina Šarenica, jedan lep narodnjak. Još jednom. Kako veše ona? Čudna jada od Mostara grada. Čudna jada od Mostara grada. I eto, to je kraj današnje emisije, poštovani gledalci. Pozdrav od Sanje i mene za sve vas uz ovu lepu pesmu i narodnog ansambla. Mi se družimo naredne subote od 9:05 na Radio Televiziji Srbije. Doviđenja.